Gospodine Petroviću, dolazeći ovde na razgovor s vama, šta mi je palo na pamet? U košarci je jako bitna koncentracija, bitno je da igračima krene, bitno je da se stvori atmosfera. Na utakmicama na polju niste imali atmosferu, ali ste imali očigledno koncentraciju i razigrane igrače. Nasuprot tome ovde u Pirotu imali ste atmosferu u publici, ali nešto nije išlo. Imam utisak da je to problem koji ipak nekako razbijen ovom pobedom prošle subote, međutim to ostaje. Tako da ponovo kao prošli put da konstatujemo da i vašim igračima čini mi se nekako lakše da igraju napolju nego kod kuće, pa imajući u vidu ovo što sam rekao. Jeste, sigurno sve utakmice koje smo odigrali na strani smo, mislim, pre svega kvalitetnije odigrali od ovih kući, čak i one koje smo izgubili u odnosu na ove koje smo dobili, mislim da su bile kvalitetnije one na strani. Moguće da ima malo pritiska pred domaćom publikom, da je ta, postoji neka obaveza dobijanja kod kuće, da to utiče na igrače i činjenice da u sve ove tri utakmice kod kuće koje smo dobili, pa i one koje smo izgubili jednu, da smo imali puno padova u igri, da u jednom periodu igramo stvarno odlično i obavljamo sve zadatke i da imamo po jedno 2-3 pada u igri koje nas kasnije koštaju nekog lagodnijeg rezultata do kraja utakmice. To smo prevazilazili i dobijali na neki volšeban način i nekom verom u pobedu pre svega. Moguće je da to vuče još od prošle godine, jer smo stvarno dobijali te utakmice redom i da ti momci imaju pobednički mentalitet, da ovi momci koji su došli imaju isto taj pobednički mentalitet i pre svega iskustvo koje prenose na teren. Činjenica je da smo imali puno gluposti u igri i konkretno što se tiče ove poslednje utakmice kod kuće, mislim da je većim delom taktički bila dobro odrađena i od strane igrača, ali sa previše izgubljenih lopti iz kojih smo primili previše direktnih poena. Mi smo od 72 poena u regularnom toku primili 19 iz direktnog kontranapada, iz direktno izgubljene lopte. To je premalo. To je skoro trećina primljenih poena iz izgubljene lopte direktno koji se ne brani, 1-0. I mislim da je to najveći problem bio ove zadnje utakmice. Da me ne objasnite drugačije, ali nekako sam skeptičan kada je upitujem sledeći meč. Pirot i napredak Aleksina stoje neka dugogodišnji rivalitet i nekako strepimo tog meča. Verovali ili ne, lakše mi je bilo pred Jagodinom nego sad. Pa sigurno da je napredak iz Aleksinca najteže gostovanje u ligi, ne samo nama nego i ostalim ekipama. On je relativno lako i ova prva četiri kola koje su dobili, četiri utakmice kod kuće, dobili su sve lagano sa velikom razlikom. Nadmoćno, da kažem, prava su domaćinska ekipa. Prošle godine i pretprošle su ih krasili pobjede na strani, međutim, ove godine su izgubili sve utakmice na strani, dobili sve četiri lagano kuće. Ekipa koja generalno po fizionomiji nama ne odgovara, ali mi smo odigrali dve utakmice u pripremi sa njima. Mislim da i oni strepe od nas, koliko mi od njih, sigurno su favoriti na domaćem terenu. Ali kažem, imamo i mi neke stvari koje njima ne odgovaraju. Tako da jednostavno bit će utakmica na jednostavnu inspiraciju, pa ko bude raspoložen bolje u tom trenutku, sigurno će imati podršku publike, onako prilično je popunjena sala, igraju prilično euforično, igraju u kući sa jakom odbranom i puno kontranapada, ako ih budemo malo smirili, mislim da imamo neke šanse, neće biti neka velika, da kažem, prepreka, ni ako izgubimo, Bože moj, idemo dalje. Idemo rasterećeni, nadam se da ćemo pre svega pročiti na dobru partiju. Još jedan detalj, samo to ste vi rekli još na samom početku prvenstva. Po svim ovim utakmicama vidi se da su kvaliteti tu negde i da samo neki trenuci, neki elementi iz košarke odlučuju. Pa jeste, odlučuju trenuci, odlučuju elementi. Sada kako odmiče liga, odlučivaće, da kažem, kvalitet kluba, pre svega finansijska situacija, stabilnost u treningu. Autoritet, sve ukupno. Sve ukupno, kako odmiče liga, sve će to više da imaju utjecaj i klubovi koji nekako budu najstabilniji, oni će isplivati do kraja. Oni će isplivati do kraja i biti najozbiljniji kandidati za ulazak. A oni koji krenu da se raspadaju pre svega zbog nemanja para, odlaženja igrača, oni će padati dole. Vidimo ovde sve igrače na treningu. Pa imali smo od početka nedelje, imali smo neke sitne probleme sa nekim sitnim povredama i bolestima, ali mislim da sve to polako stavili iza nas. Bićemo svi spremni, zdravi, orni za pobedu. Imamo sitne problemčiće koje normalno rešavamo i koji imaju svi klubovi.
kojih uvek ima, nadam se da će igrači prenebregnuti te probleme kao što su do sad to i radili. Idemo, kažem, da se borimo, da odigramo dobru utakmicu, pa šta bude. Neka se ponovi Jagodina. Nadam se.